U narednih 90 sekundi Vladimir Lučić ne sme da kaže da i ne. Da li je tvoje ime Vladimir Lučić? Jeste. Da li te saigrači zovu Lučke? Zovu me. Da li si ponosan što si na pripremama sa prvotimcima? Jeste. Kako se osjećaš zbog toga što deliš teren sa njima? Odlično. Da li su ti jasno pravila ove igre? Jeste. Šta je to što ne smeš da kažeš za ovih 90 sekundi koliko traje emisija? Ne znam, ajde. E sada da vidimo šta je to što radiš kada ne igraš fudbal. Igram neke sportske igre. A da li voliš da gledaš filmove? Volim. Domaće ili strane? Sve jedno. Koji ti je omiljeni? Kengur. Da li igraš na poziciji levo krilo? Igram. A da li je tačno da si jednom rekao da bi volao da igraš na poziciji ofanzivnog veznog? Jeste. Da li ti je nekada trener bio Slavoljub Đorđević? Jeste. Da li je tačno da ne znaš da plivaš? Nije. Sa kim od saigrača deliš sobu na pripremama? S Radulom. Da li hrče kad spava? Ne hrče. A da li ti hrčeš? Hrče. Da li ti je bila zabavna ova naša igra? Jeste. Kako sam se rešio 2-3 puta na kraju?